Tokom izbacivanja i igre nadmetanja Mina Vrbarski je prišla Marku Janjuševiću Janjušu i zagrlila ga, što je Maji Marinković jako zasmetalo, te ga je napala i grebala noktima u rehabilitaciji. Ostavi me molim te, skloni se od mene, radio sam tamo svašta, rekao je Janjuš. Šta si radio sa Minom? Mi smo imali dogovor, dodala je Maja. Ma kakav dogovor, skloni se od mene, skloni se. Vikao je Janjuš i napustio rehabilitaciju. Za još vestio za drugarima, pratite kanal Centar dešavanja.